Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi ste na kanalu Sarpi TV. Evo, posle baš dosta vremena ovaj kanal je krenuo u neki down, vrućinčina je bila, danas je došlo do promene i vremena. Pogledajte ovo crno nebo i nabavio sam baš, ja mislim, pravu ekskluzivu za ljubitelje mobilnih telefona. OnePlus 13S je stigao na test. Moram da se zahvalim prijatelju Dragu sa kupujem prodajem, on je prava priča. Ako te zanima gdje možda kupiš ovaj telefon, ostavit ću dole u opisu ovog videa link ka njegovim oglasima. Inače, čovjek je dobar lik, prava priča, znači ja ne bih reklamirao bilo koga ili bilo kakvog nekog lika ili prevaranta. Prodaje OnePlus telefone, Google Pixel telefone i sve ostale nove modele mobilnih telefona, to možete nađete kod Draga. U nastavku videa pogledajte šta se nalazi u ovoj kutiji i moje neke prve utiske o ovom telefonu. Evo ovako, da vidimo šta ima u ovoj kutiji. Ja nisam mogao da izdržim, telefon sam izvadio. Kasnije ćemo pokažemo telefon. Kao što vidite, kutija ona prava debela, kao što su nekad bile kutije, onako kako treba. Telefon je došao iz Indije, znači iz indijskoj tržište, 12512. Evo da vam pokažem ovako konkretno šta ima u ovoj kutiji i radit ćemo pravu realnu recenziju kao što ste navikli na ovom kanalu, znači bez laži i prevare. Pogledajte šta ima ovdje. Ovdje ima OnePlus maskica u boji telefona. Pogledajte, fantastična maskica. Čak ima i logo OnePlusa, onako reljefan. Meni se ovo baš sviđa. Prava priča. Imao je ovu foliju na telefonu zalepljenu. Evo da pogledajte šta Indijci braća pakuju. USB Type-C kabel. Nažalost nije Type-C sa obe strane zato što BBK grupa fura tu njihovu tehnologiju punjenja. Type-A i Type-C, standardni onaj njihov crveni kabel. I pogledajte, punjač 80 W punjač, ali ovo je za indijsko tržište, ali brat Drago u skupini telefon da i ovaj adapter za naše utičnice, tako da šta reći. Vi koji pratite ovaj kanal, ima iglicu za vađenje sjema. Vi koji pratite ovaj kanal znate da ja koristim kao primarni telefon Google Pixel 9. Kada sam ovaj dobio od Draga na recenziju, prosto vam kažem, demoni su krenuli da me rade baš žestoko. Gledajući na papiru neke stvari, ja ne mogu sebe da ubedim zašto bi zadržao Google Pixel 9, ali sačekat ćemo par dana da vidimo da li će Sarpi možda sa Google Pixel 9 da pređe na ovaj OnePlus 13S. To ćemo vidjeti u realnoj recenziji. Vi napišite dole šta vas zanima da vam pokažem, šta već niste gledali, ako niste gledali uopšte ovu recenziju. Evo na prvi pogled, utisak u ruci, pravi flagship, materijalno staklo, prepoznatljivo ovaj njihov logo, aluminijumski frame, u ruci, top, pravi always on display. Pogledajte, čitač otiska prst, ajmo još jednom, ali ostavimo to nešto za recenziju. Evo ovako da vam pokažem, ovo sam htio da vam pokažem. Ekran, pogledajte rupu selfie kamere na Pixelu 9, pogledajte na OnePlusu, duplo je manja, pogledajte bezeli oko ekrana, pogledajte Google Pixel 9 koliko mesa ima oko ekrana, pogledajte OnePlus 13S i tu OnePlus za mene bolji. Pogledajte veličinu OnePlus, može se reći da je širina otprilike ista, ja nemam sad s čime da izmerim, ali pogledajte ovo, OnePlus je malo niži telefon, širina mislim da je ista, pogledajte i debljina u ruci, to je ono što ja volim, kompaktne telefone. Ovaj telefon je još kompaktniji nego Google Pixel 9. Google Pixel s ovim njegovim kamera blokom je poznat po tome za kuckanje na stolu da se ne klacka uopšte. I to je tako, ali kad stavimo ovaj, i ovaj se ne klacka uopšte. Zanimljivo, zašto? Klacka se samo ovdje gore, ako bi kliktali, ali ako bi kuckali ovako na stolu, nema klačenja čak ni na ovom telefonu. Na prvi pogled, da se ne lažem, ovaj telefon izgleda je po svemu bolji od ovog Google Pixela 9, ne mogu da kažem za kamere, to nisam testirao. Na prvi pogled, ovaj telefon mi se jako svidao. Konačno da neki Kinezi izbace kompaktniji telefon, bilo je i ranije, ali ja nisam uspio nikada nabaviti neki Vivo, onaj mini. Oni su izbacili i onaj 13T
njega nema na globalu, ovo je za indijsko tržište, dušu ću da vadim u ovom telefonu, prebacio sam već sve podatke u njega, nalog je kartice, tako da od danas ovaj telefon koristim u punom kapacitetu, onako kako ja koristim, znači bez laži i prevare, znači pokazat ću sve i njegove dobre i loše strane, postoji mogućnost i da ga zadržim. Ja sam otvorenog uma, znači nisam se vezao za ovog Pixela i jako mi radi posao, tako da ovaj telefon me je oduševio, znači posle Samsunga S25 koristio sam baš dosta telefona, Google Pixel 9 sam se vratio na njega, iako sam radio recenziju još prošle godine, ali ovaj telefon mogu odmah da vam kažem da me oduševio. Vi pišite dole u komentarima šta bi volili da vidite u realnoj recenziji, da vam pokažem na ovom telefonu, naravno pokazat ću testove, kamere, pokazat ću njegov operativni sistem, to mi se sviđalo. Vidim odmah, duplo tapkanje, zapaljanje i gašenje, to sve ima kao na Samsungu, samo mora da se podesi. Sidebar ima, to mi se sviđa, u njemu je Android 15. Da ne dužimo više, šta vam kažem, vidimo se u realnoj recenziji i u live u nedelju. Puno pozdrava i ljubi vas brat.